kakvo treba ovog sveta da je srce u deteta. Kao ljiljan nek je čisto, kao rosa nek je bistro, ko ljubica nek je smerno, ko zrcalo nek je verno, nek je sveže kao vrelo, nek je čilo i veselo, ko ptica na grani, kao da se kani. Svakog časa u raj zdići, združiti se s anđelčićem. Jovan Jovanović Zmaj, Srce večije.